padam na tvoj nivo. Slepče jedan što sam te hranila i majka, plavi most. Ženu da ti radi, a ti si se dovio u kuću. Ti si imao kod mene stomak ovoliki. Smrduljo! Umukni, pogledaj šta imaš ti u kuću. Šta? Ja imam kuće, gde si ti na ulici ostala? Pa imaš kuću zato što sam ti ja gradila. Šta si ti gradila? Evo ljudi neka kažu, bila sam tvoja sluga tu. Najveća sluga sam tvoja bila. Tuko si me posred ciganskoj mali bre, pogledaj se na što ličiš. Pa da si bila... Sram tebi. U tebi da bude. Smatraš šta mene pljujete.